Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu podcasta U mami Šegrt. Danas sam razgovarao sa Lepim Brkom, Gladić Nenadom. Pričali smo o njegovom televizijskom angažmanu koji je verovatno jedan od najproduktivnijih što se tiče naših televizijskih autora. Ogromno iskustvo je iza njega. Razgovarali smo o tome kako je prvi put statio pred kameru, kako savladati kameru, o njegovim putovanjima, o iskustvima vezanim za taj deo posla, ali i o Srbiji u ovom trenutku u gastronomskom smislu, o selima koja se menjaju. S jedne strane imamo taj večiti problem odumiranja sela, a s druge strane povratak nekih mladih, zanimljivih ljudi i bavljenje gastronomijom, uglavnom na selu. On se pre nekih godinu i po dana preselio i počeo da živi na selu i razgovarali smo o njegovom iskustvu za posljednjih godinu i po dana i kakve su trenutno kvote na to da li će da se vrati ili ne. Uprkos svemu tome, čućete u epizodi koliko je on zadovoljan sa tim. Hvala svima koji nas podržavate, pratite. Ako niste do sada, većina vas nije, kliknite na na onaj tamo subscribe i na taj način nama pomažete, a vama ne predstavlja nekakav prevelik problem. Pretpostavljam, ukoliko smatrate da je sadržaj koji snimamo na bilo koji način zanimljiv i donosi vam vrednost, možete nas podržati preko platformi za podršku kreatorima. Kliknete na link u opisu epizode i sve dalje će vam se samo kasti. Hvala na tome u svakom slučaju. Hvala svima vama koji pratite, hvala Metrou koji je naš partner u ovom projektu i koji nam omogućava da snimamo ovaj podcast kroz svoju podršku. Hvala ekipi sa podcast RS kao i uvek u čijem studiju snimamo i uživajte u epizodi. Čini mi se da je ovo jedna je od dužih, a ja sam lično baš uživao u razgovoru. Ćao i dobrodošao. Boj, krenuli, 1, 2, 3. Drago mi je da smo se da smo se uhvatili. Hvala ti što si javio kad si u Beogradu da možemo da snimimo. Baš se dugo radujem i pa pravo ti kažem, od početka kad sam smislio da se bavim podcastom i napravio prvi spisak koga bi mogao zovem, ti si tu među prvim svakako bio gostima, a viš dolaziš prilično kasno. Pa dobro, razradio si podcast, tako da ne bi ja ni došao među prvim. Da se učiš je na meni. Tako to, je, to ima. Sad skoro je neko rekao, ja kažem, rekao ti si meni, Škipa je bio, i ja kažem, ti si rekao meni jedan od najozbiljnijih ugostitelja koji ja stvarno strašno poštujem, rekao volio bi da pričamo. On kaže, najozbiljniji ugostitelj, kaže, u 55. epizodi. Kaže, pa je li moguće? Kaže, ja da sam neki sujetni, kaže, ja bi se uvredio. A viš ovo je... Ko je ovo epizod? Pa ne znam, možda 63. recimo. Da, smo, to je okej. Okay, to je okej. Okay. Okay. Ajde ovako, ajde krenemo od metro pitanja. Mm-hmm. Znači, metro pitanje je koje je neko gastronomsko iskustvo, nešto što si doživeo, video, probao, ti si se bar naprobao, koje te negde možda inspirisalo ili oblikovalo ili usmerilo i dovelo možda do ove tačke danas gde si u gastronomskom smislu. Pa dobro, najavio si mi ovo pitanje već i generalno, pazi, ja sam ti odrastao u gostinskoj porodici i igrom slučaja, kad smo se doselili tamo u blokove, nije bilo obdaništa tamo vama i majka me često vodila na posao u Palas. Tad je hotel Palas bio onako jedan ozbiljan hotel. Mislim, pretpostavljam da je danas, nego tad je baš bio onako, mi bio školska radionica, onda je sve to moralo bude u PS-u. I to je sad već iz dosta ranog detinjstva. Oni su imali poslastičanicu, onu staru, old school poslastičanicu sa hladnjačom u koju se ulazilo.
I u to vreme oni su stvarno ozbiljno dobre kolače, torte, one, opet stara škola poslastičarstva, sve sa onim figuricama ovaj, od marcipana, pa onda ovaj, od šećera, kako se kaže, ovog... Fondana onog, ja? Ne, fondan su sami pravi. Fondan kasnije, aha. Ne, nego baš ono šećer, ako si imao ružu od aha, a onda od... listovi su bili od onog šećera, kako se to zvalo, ne, nemam pojma, mislim, izgledalo je kao staklo, moglo se jede. I nekako ta hladnjača, to je nešto što pamtim i dan danas i ukus tog ovaj, marcipana i više, dobro, sad sam amator pa sam verovatno i zaboravio kakav je zaista ukus bio, ali nekako to okruženje kuhinsko onako ovaj, i svi te nutkaju hranu, naravno. Šta da klinac. Da, i šta ćeš jesti, pa ono kao ćevapi i pomfri. U to tako si ušao u nacionalnu kuhinju na najvišom nivou, u stvari. Pa tako sam, pa dobro, nekako meni to bilo prirodno okruženje i ove, kad je to trebalo se upisati neka škola, nisam baš nešto bio pretrano ambiciozan na temu akademskih dostignuća i ovaj... Meni to bio opak ok, zanat, šta ja znam, i krenulo tako, i eto nas dvojice. U ovoj priči. Eto nas, da. Tvoj, ovaj, znači pozadina je ugostiteljska, ti si izvršio ugostiteljsku, i bavio si se ugostiteljstvom. Jesam. Ovaj, radio si na brodu? Radio sam ja i u Beogradu pre toga, jedno kratko vreme, sam radio čak i ovde jednoj pizzeriji, ne znam da postoji još uvijek Košava. Jo, ne znam ni ja, pravo ti kažem, znam gde je. Po tim imenom. Da, ali po tim imenom, da. Čak i u Skali dole, u Zemunu, ne znam. Aha, kako ne. Ali to je bilo zanimljivo. Skala 1, Skala 2. E pa sam ne znam. Posle se pojavila Skala 2, pa su tamo pravili. Ne, ovo je bila Skala 1 i... Dobžanijska tamo. Da. I ove, to je bio neki raspust, htio sam da radim preko raspusta, međutim oni krenuli da renoviraju ovaj prostor, ko, pa možda ostaneš kao da pomogneš oko krećenja, to reko, pa možda i ne mogu, i odem u more, naravno. Da. I ove, pa radio sam tu i u Hajatu jedno vreme, onda sam otišao na brod, pa sam se vratio, pa sam svašta se nešto radio, imao sam jedno vreme i kafić, neki fast food, to je bio horror potpuno. Sa fast foodom pogotovo. Aha. Ono kao uvek negde oko podne nestane rendanog sira. Ono kao to mi nikako nije bilo jasno kako nisu mogli da potrefe, a da ja ne dođem i da ustanovim da će nestati rendanog sira i tako. Pa onda ovo sa televizijom, svašta. Pa, nakuvao si se. Jesam. Za života. Pa pred kamerama sasvim sigurno. Mislim, pazi, znaš, nisam ti ja baš neki kafanski, restoranski kuvar, nisam siguran da bi bio dobar u toj ulozi, pogotovo što i sam znaš, to je ono, pokretna traka, ono, kao udri, pogotovo ono, a la carte varijante, atmosfera u kuhinji je uvek zanimljiva, da. Pogotovo ako restoran dobro radi. U stvari, ne znam se kad je gore, kad dobro da, radi, kad loše. Da. Obe opcije su strašne na svoj način. A nikad ne postoji ta nekakva ono, sredina gde to sad kao sve lepo, crkuće ptičice, mi pravimo neku hranu, gosti su zadovoljni. Kao na televiziji. Kao na televiziji, pa dobro, da. Mislim, kao na televiziji kada ljudi gledaju na televiziji. Da. Ne kao iza backstage-a. To je stalno pitanje za ljude koji se pojavljuju na televiziji, koji su negde eksponirani kao kuvari, da li kuvaju kod kuće. Ja sam ubeđen da većina ne stiže da kuva kod kuće. Znam po sebi koji sam kroz školu, mislim, ne eksponiran, ali kuvam u školi, u stvari, ono, kuvam kod kuće, ali minimalno, naš najveći deo kuvam na poslu. Pa dobro, pazim. Koliko si... Meni nije teško, u krajnjoj liniji tako smo podelili poslove, uvek mora da bude nešto na kašiku kod kuće, to je ono kao neki apsolutni minimum na koji pre svega pokušamo da ono, Dimitrija koji ima 11 godina, ono, uvedemo, da ga uobročimo, što kažem, pošto nismo uspeli do sada. I uvek je zanimljivije nešto pojesti vamo, namo, nemam pojma, grickalice, slatkiši, oni, industrijski, naravno, isključivo. Tako da nešto na kašiku mora bude, onda sam siguran da je tog dana pojeo nešto konkretno. Konkretno, da, kvalitetno. Pa, znaš, na kašiku, eto, kao šta god, samo da se jede kašikom.
Ajde ovako, pričali smo malo pre, ja sam ostao fasciniran sa tvojim, sa ciframa koje smo izvrteli. I volio bi da te cifre, ne znam da li tebe još uvijek fasciniraju sad, verovatno ne razmišljaš često o tome, ali evo sad kad smo izgovorili, ja sam te pitao koliko si u stvari snimio sad ovog posljednjeg serijala i onda si ti igrao najbolje, aha čekaj, sa ovim sam snimio ovoliko, e ajde molim te mi ponovi koliko sa čime, zato što je super zanimljivo. Pa ajde ovako, dakle... 9 sezona Gastronomada, to je 9 puta 52. Kako ti ide računaj? A oko 460. Jeste. Na Kitchen TV-u, ono što sam pred kamerom radio, ako se ne varam, 3 sezone sa Vijekom puta 20, to je 60. Jedna sezona sa Karapanđom još 20, to je 80. Poslednje dve godine na Novoj S... 240 godišnje. Što će 480. 480. Da, tu si, znači, preko 1000. Aha. I pitao si me da li je neko snimio, nemam pojma. Pa ne znam ko bi, ja ne znam nekog našeg televizijskog. Pa pazi, ovo poslednje je zaista imalo jak tempo, jer sam se praktično emitovao svakog dana, 40 nedelja. Preko radne nedelje su išle ove emisije iz studija, svaki dan, 25 minuta, a subotom je išlo premijerno, da kažem, ova sa terena, putopisna, i nedeljom se reprezirala, tako da, ono, kao, nisi mogao da me promašiš pod uslovom da imaš te kamere. Da imaš televizor, da. I što je najluđe, ja nisam imao taj kabel i ono nisam mogao da gledam te emisije, do duše mogao sam poslati na YouTube-u, ali nekako nikad baš nisam uživao da gledam sam sebe na televiziji, to mi je nekako malo skaradno. Teško. A vidiš da, ja siguran da ima oni koji vole i oni koji ne vole. Ne, postoje oni koji, da, postoje oni koji vole, to ne sumnjam uopšte i to je jedna stvar. Postoje oni koji gledaju, ne bi li videli gde su grešili tamo vamo, a meni nekako, ok, ja uglavnom znam gde sam grešio u samom startu. Da. I onda sad da ponovo gledam to što sam nešto napravio loše, šta će mi to? Jednostavno, nije mi, čemu to služi. Da. Meni je nekad, mi se trudimo da, ja se trudim da vadim kao neke šorce sad, pošto je taj format popularan, pa kraće kao isečke iz ovih podcasta, i onda da bi u stvari izvukao šorce, moram ponovo da pogledam epizodu kad je snimimo. I nekad mi bude toliki problem da je pogledam ponovo, ne kao zbog mene, nego nešto, teško mi je ponovo, nije mi toliko zanimljivo. A uopšte nema veze, ne mogu da uhvatim logiku. A nešto mi bude, nešto što mi možda tokom snimanja mi deluje onako kao nije mi nešto mnogo bi prošlo, ali je super epizoda. Posle kao sa lakoćom pogledam, ne mogu da uhvatim, ali nekad mi je teško da pogledam, a nekad ono kao, uj, kao što je super, kao što smo se super ispričali, znaš, sagledaš iz drugog ugla možda. Pa ne, pazi, prvo, okej, ovo sad kad sam radio domaćinske priče, u principu gledao sam materijal sa terena, da bih mogao da formiram emisiju, jer tu sam negde bio i scenarista, režiser i šta god, i još sam me pitali da li bih ti hteo da sediš u montaži. Ne, neću da sedim u montaži nikada, pogotovo gde mi je život onda, ako snimim emisiju, ako sedim u montaži i na kraju treba da je pogledam. Mnogo je u stvari. Pazi, kad sve to staviš na papir, koje je to vreme, nije uopšte naivno. Jer, okej, imaš snimanje koje traje ne znam koliko sati, ali pre snimanje imaš neku pripremu, imaš pisanje recepta, imaš dogovore, imaš... Imaš na kraju veći deo u stvari pre snimanja. Ja sam u stvari, ono, kroz to TV kuvanje, veoma sam se izveštio, počeo sam brzo da kucam, ono, kao, znaš, ranije je bilo ono kao sa prstićima, i onda vremena, i sad sam ono kao, više sam se obučio u Wordu i ono, ne znam, svi mogući, čak i neki alati za obradu fotografija i ovo i ono, nego što sam se u stvari, što sam napredovao u kuvanju.
Ok, bože moj. Da, takav je posao, znaš što kažeš, takav je posao, ni ja ga nemam. Takav je posao, pazi, ja sam svoje vremeno, da, to sam i zaboravio, radio sam svoje vremeno za TLC, zvali su me da radimo, kada je to bilo, preno 4-5 godina, sigurno, više. Da radimo neki mini serijal božićni, i onda je to bilo kao u vicu, kuvar, ne znam, iz Rumunije, Bugarske, Mađarske i ja, iz Aha. Srbije, jeli? Pa kao predstavljaš tu božićnu trpezu. Aha. I onda sam se tamo prvi put susreo sa tim, ajde da kažemo, jer to je ozbiljno velika produkcija i nekako nisi naviko da imaš dva direktora fotografije, da imaš jednog producenta zaduženog za ovo, drugog producenta zaduženog za ovo, dve osobe koje rade nabavkom, imaš dva food stilista, imaš ono kao tri šminkerke, donose ti kafu, ono na pauzama ti donesu jelovnik, šta zna. U studiju je bilo jedno 30 ljudi. I ono kao, ups, kao, znači to tako izgleda kad se to tako i radi. I generalno, imaš... Nisi morao da sediš u montaži. Ne, imaš ozbiljnu mašineriju. Velika mašina, velika mašina i ti sam treba da radiš svoj posao. Odnosno da zabaviš ljudi, pošto televizija služi za zabavu i ni za što drugo, generalno. I nekako to iskustvo mi je bilo onako, pogotovo, znaš, kao odeš u Rumuniju, znaš, malo ne znaš ni šta da očekuješ. Ajde da sam otišao, ono, u, ne znam, ja, Ameriku, kao sam imaš, pa kao, wow, Amerika. Da. I onda shvatiš da, i pritom to je za te neke svetske uslove relativno siromašna i mala produkcija, nije to sad, a obojice znamo kako se to ovde radi i onda je to bilo kao, aha, to može i ovako da izgleda, lepo, super, mislim, nikad lakši posao. Jedino što, što smo imali problem malo sa jednim kuvara koji je rešio da napravi nekako svoje signature, ne znam, rolovano nešto, ali je insistirao da se to, ne znam, peče 4 sata, I... U live programu. Pa ne u live programu, nego kao taj dan treba da snimamo tu jednu emisiju, gde on sad nešto sprema, a pošto je on tamo lokalna zvezda, pa njemu se kao izlazi u susret. I jedan od ovih nesretnih producenata koji je zaista hteo da tu, kao, pa može, i sad pita mene, kao, može se ubrzo, pa može, mislim, stavite to u mikrotalasno i bit će gotovo, neće se videti. Razlika, da. Pa na televiziji se ne vidi, ono, kao, bit će pečeno meso i ćao će, malo ćemo da ga naprskamo, nauljimo, da. Pa ne, pazi, ali u krajnjoj liniji bit će jestivo. Ja sam uvek insistirao na mojim snimanjima da to što radim, na kraju bude jestivo. Znaš, onako, prvo, bez veze mi je da se ta hrana baci. To mi je onako baš bez veze. Drugo, ekipa je uvek gladna. Ekipa je uvek gladna, ali ako se... Svi čekaju da se završi snimanje. Pa dobro, ili to konkretno jelo. Mislim, možemo i da napravimo pauzu ako ste gladni, nije sporno. I da, tad smo imali, i sad kao, kažem ja producentu, idi, pitaj ga da li može to da se stavi u mikrotalasnu... Tačno sam znao što će se da se digao dreku ono do neba. Na svu sreću tamo smo imali neki ono kao lounge gde smo mogli, pa sam i odremao na 2 sata dok se to ispeklo, možeš misliti. I tako, ali bilo zanimljivo iskustvo, simpatično. Da. I u glasanju sam pobedio. Jel da? Aha. O, bravo. Pa izgleda su naši najviše. To je bila ona varijanta kao... Eurovizija. Dijaspora glasa. Da. I kad smo kod tih stvari zaključili smo da se sarme pravi u Mađarskoj i u Rumuniji. Nemoj i... da pričaš da nije srpsko čisto jelo, to je veliki problem za naš nacionalni ponos. To si ti rekao, to nisam ja rekao. Da. Imamo dosta tih naših isključivo srpskih tradicionalnih jela koje ne damo nikom. Koje ne damo nikom, a sad je neki napisao, nešto sam izbezobrazio, pa sam... Odgovoraš na komentare? Ne, ali sam, nego sam nešto opljuvao sač. Što si pljuvao po saču? Pa nisam pljuvao, nego sam sa kulinarske strane rekao da ne razumem.
ne možeš kontrolisati temperaturu, dim ne ulazi, nema nikakve poente, možeš isto sve i u rerni, samo bolje. E, i, ove, i neki je ovaj, napisao, hrabro, da, da, ovaj, neki je napisao mnogo, presimpatično je napisao, je, ovaj, sad ti je naš, a ti jedi tuđe. Pošto je rerna tuđa, razumem. Otkud znaš da to nisam bio ja? Pa zato ti pravim uvod, da? Da, inače ja tako, znaš, ono, pratim ja sve vreme i čekam, da, da, čekam, čekam te. Da, da, čekam, da, da, čekam te. Čekao sam do Sača da dođeš. Ne, ne mogu, pazi, ja se, kad mi, znaš, ono kažu nacionalna kuhinja, ja se sav raščešem ono, na to pitanje, jer šta god da kažeš, pogrešit ćeš. Ne valja, da, da, da. Pogrešit ćeš iz jednostavnog razloga, jer ove, ljudi, dobro, to je razumljivo kao nešto, domaća hrana, nacionalna kuhinja, to je nešto što kao ne mogu da ti uzmu. I, ne, i generalno, znaš, ljudi kad odu negde, šta im nedostaje, da li im nedostaje ovo, nedostaje im, ne, nedostaje im hrana, mislim, ono kao, znaš i samo, ono kao, nose one keksove tamo gde ne mogu da ih kupe, nemam pojma i slične stvari, pritom ne moš keks, ono kao, staviti pod nacionalnu kuhinju, kao kad je da, to omiljeni keks. Da, da, nose osjećaj iz detinjstva. Jeste, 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 i ono. Slike, da, mirise. Znaš, i ponekad tako, ovi, zeznam se kod tipa, ovi, nešto da iskomentarišem, ali onda kao, šta mi je ovo trebalo? Šta mi je trebalo? Ne, ali, znaš, kao, dalje burek naš, dalje ovo naš, dalje ovo naše, pa, znaš, možemo da diskutujemo o tome, ako sad krenemo, ovi, sednemo u auto, pa obiđemo tu, znači, sve da, okolo, da. Pa da obaramo ruke i stamo sa domaćinom. Ko... Tamo da ih pitamo da li je njihov slučaj. Ma da, znaš. Da. Ne, pa da vidimo šta će bude. Pazi, Balkan za početak, pa da. Tu su se granice menjale na 30 godina, ono, znaš, da ne pričamo koliko smo živjeli pod ovim, ovaj, pod onim, i u krajnjoj liniji, pazi, ti zaista, on, kreneš na teren, ja sam imao stvarno tu sreću da me posao vodio, znaš, ono, kao od mesta do mesta, mesta do mesta, i ti zaključiš da suštinski, mislim, se vrlo slične stvari prave u Srbiji, onako, ali iza ovog brda se zove drugačija i to već, ne, nije to ono tamo što... Nije to ono, da, ne, da, da. To ono tamo što si ti probao, oni pojma nemaju i pusti ti njih, evo sad ti da probaš ovo. To što, ovaj, da, to moram, taj ovaj, anegdotu u Pirotu kad smo bili, znam da ti imaš tamo ovaj bazu, kod ovog jednog, kako se zove, mrnjak, Vojku što drže. A ne znam, ne? Nismo, nemam sa njima konekciju, njih smo zaobišli. Greška, to je jedna stara škola u ovaj, ugostiteljstvu, mala kafanica. A video sam i to mi je, i video sam da smo zaobišli, ovaj, sa još jedne strane sam čuo da je, da Dvojku treba čekirati, a nismo, treba, u više navrata. Više zbog domaćina nego bilo čega. I sad ovaj, zvali, on često odlaze na neke festivale, radi suhomesnate proizvode, ima onako nastup, ima i scenografiju za svaki to. Trudi se čovjek i onako duhoviti kako već to mora da bude domaćin, ugostitelj. I otišao u, ovaj, zvali ga u Leskovac nešto, broštiljada, šta već, nemam pojma. I pitaju ga šta on misli o leskovačkom roštilju. Pa kaže, može da se ovde proba i kvalitetno meso, ali ako se uvedeš za jezik. I ja u principu volim te, ove, da. Volim te lokalne... Te lokal patriotizme. Ne, ne, i antagonizme. I antagonizme, znaš, da. Kao, pritom ja ono, moram da pohvalim Pirot me, ono, prvi put kad sam tamo otišao i svaki put kad odem, prijatno mi iznenadi za grad te veličine. Da, fascinantno je. Koliko tu ima dobrih i kvalitetnih mesta gde može onako baš fino da se jede, a nije njim nešto preskupo. A onda sam skapirao u stvari da je to malo i uticaj, i ono, šta se desilo, ono, kao otvorila se ponovo, ono sam ponovo je proradila, ovaj, ono, kao se zove, fabrika guma. Aha, i ovaj, bugarski turisti, mislim, vikendom. Da, oni u principu podržavaju finansijski. Pa, ali pazi, ti u Pirotu, iz mog iskustva, vikendom nemaš naći mjesto kafane. Ono, Bugari
Da, da, mora se rezerviše svaki. Da, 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 da. Mi svaki put, ne samo što ih sad znamo pa im se najavimo, nego i da ih ne znamo, kad ja šaljem nekog tamo, kažem pozovi, rezerviši obavezno. I naravno Mama Rosa, mislim, koja je totalni, onako, jedan od onih ekscesa, pozitivnih ekscesa, znači, uvijek mi pitaju, kao, pidi tamo, pa šta tamo imam pizza, pa šta ću pirotu pizzu, idi tamo. Mislim. Da, da, idi, shvatit ćeš kad pojedeš. Idi, shvatit ćeš kad budeš otišao i stvarno, kažem, Pirot mi je onako, jedno od omiljenih mesta, pogotovo to za domaću kuhinju. Da, da, ne, ne, meni je, ja mislim da se, ono kako sam imao malo prilike da putujem to po Srbiji, Pirot, Niš, sad u tom pravcu klope. Ne znam, nisam u Nišu bio skoro. I sve ostalo je za nekoliko klasa, to je stvarno, Leskovac stvarno nemam, stalno, sa Leskovcem sam stalno u stvari razočaran, ima sad nova. Hvala ti. Ne, ja, ti si divan domaćin, ti da, kažeš sve što je što, neprijatno, a treba da se izgovori. Pa znaš šta, pa ko će? Ko će ako sme, ako mogu za sač da kažem da kao tehnika nema smisla, gde će se... Tu se ne slažem s tobom. pa daj da prodiskutujem, to mi je važno. Pazi, sve ovo što si rekao stoji, međutim, pazi. Znači kao tehnika, ne kao jelo. Slušaj, baš zbog tehnike. Kad smo bili u Makedoniji, snimali u okolini Ohrida, vodili su nas u to neko mesto gde se tradicionalno pravi jelo koje oni zovu džomleze. Sad to ima različite, mislim da se to od mesta, pogotovo jug Srbije, tamo drugačije se to zove. Mm-hmm. Elem, u principu velika ona kalajsana tepsija i naravno i onaj poklopac od ovoga, kako se zove, gusa, ili već čega. Jelo je, ne može biti jednostavnije, 3-4 sastojka, brašno, voda, ulje, so i u osnovi to ti je to, 4 sastojka. Dakle, kako se pravi? I to ti je jedno od onih jela ko treba naraniti, ono, veliku familiju, nišćega, a jeftino i tako dalje, ili već radnike u polju i tako. To su ogromne tepsije. I šta se radi? Napravi se to smesa kao za palačinke malo gušće. Malo gušće. I ova donja, ta tepsija kalajsana se ne greje. Izlije se jedan sloj i stavi se onaj vreli poklopac preko. Mm-hmm. Ali on se greje i on je baš onako, baš vreo. Stavi se preko par minuta da se napravi korica. I onda sledeće, ne znam, mislim da 13 slojeva ili 12 treba da bude. Brate, ili to... A peku kao kore? Ne, ali jedno preko drugog. A jedno preko drugog, ne, odmah nižu. I peče se jedno na drugom. Jedno na drugom se peče. I stalno sa gornje strane. I stalno sa gornje strane i ja kao... Prvo puno posla, mislim, ovi ljudi u restoranu imaju 3 ta poklopca, ne bi li to brže išlo, znaš, on treba se zagrije. Ne? I kad se to sve složi, stavi se opet i malo se stavi ispog žara da i od ozdo se kao zapeče. I ja sam bio u fazonu, okej, prvo razmišljam kako ja to da repliciram u studiju. Torta od palačinke. Pa... Ali nije. Već se zamišljam, ono, vadim iz arene, vraćam u reru, trajaće, brate, ne dogled. Znači, i bilo kako bilo, ali razmišljam o ukusu. Kakav će to ukus da ima? Jerbo, šta, brašno, da ponovimo, brašno, voda, so, malo ulja. Ja još pitam, pa možda se stavi malo nekog sira? Sira, pa može, kaže, može, ali ovo je... Ovo je pravo. Klot verzija, to je to. Bilo kako bilo, imali su oni jednu gotovu, naravno, nismo čekali da se to sve završi. To se posle seče nakon one romboide, pa se ređe i tako. Ja kad sam to probao, ja sam bio u fazonu, pazi, ovo je potpuno spektakularno. Jedina stvar koja tu daje ukus je taj ugaravljeni, usijeni poklopac koji stavljaš na svaki, kad pečeš svaki taj sloj. Zato što ga zapeče, u smislu... Pa ne, pazi, ti onaj poklopac staviš na vatru i on se gre, dok ti razlivaš ovu sledeći sloj, stavljaš ga, nešto tu se desi, razumeš, i osjećaš otvoreni plamen, mislim na kraju u ukusu. Dobar, to nije klasičan sač.
Pa dobro, nije, ja samo hoću da potvrdim da... da ima, ne, ne, ja naravno. Samo hoću da kažem da nisi do kraja u pravu. Ne, ne, ja sam samo rekao da je Rerna dobra alternativa. Jedini dobar komentar koji sam dobio je neko rekao, pa ne možeš da poneseš Rernu na izlet. I to je sasvim okej. Okay. E, i vidiš, i to je druga stvar. Jednom prilikom smo, ja mislim, iznad... zaboravio sam koje mesto, dole na jugu Srbije prema Crnoj Gori, pomozi mi. Jugu Srbije prema Crnoj Gori? Da. Ne, setiću se, nije važno. I sad trebali smo da radimo recept ove urmašice. I na vrh nekog brda imaš pogled, vidi se ceo grad dole. I ispostavi se da na tu lokaciju koja je dogovorena malo teže doneti Smederevac, razumeš? Zamisli. I sad, a pritom ta žena, iskusna domaćica, još i to radi, ono, kao to je dodatni prihod, radi u burmašici i koje šta ovi. Ja je pitam, rekao, dobro, ali, okej, nije opcija vredna, sad ne možemo čak ni da isfingiramo, ne možemo ništa da uradimo. A bi to moglo se uradi pod sač? Ja onako, pa ne znam, nikad nisam probala i da probam. Imala je ona gotove te urmašice, čisto da ako krene po zlu, da. Ono da imamo ipak spremno. I mogu ti reći, napravi smo mi urmašice pod sač. Pod sač, bravo. I opet, imale su taj neki šmekić, kako ti kažem, mislim, otvoreni plamen. Imale su šmek. Drugačije su bile. Tako da, pazi, generalno, ajde se ne lažemo, mislim, ne slažem se do kraja s tobom, eto, to je ono što želim da ti kažem. To je u redu, skroz. S druge strane, pazi, ko ti kriv što i dalje živiš u Beogradu? Ja sam pre godine i po dana otišao živim na selo i otvoreni plamen, kad god želiš. Ne, pa dobro, nije, pazi, lakše, ajde. Uključiš Rernu i naravno da na dnevnom nivou koristim Rernu. Ko će sad, ne znam, ložiti... Da, pa dobro, naravno. Ali opet ima tu nešto, ali ima tu i taj neki, znaš, ono kad si nešto sač, pa ono još uvijek malo, pa staviš na sto, pa otvoriš. Da, nekako ne, ima dojam, ima proradi mašta. Ima neki, jeste, ima neki X faktor malo, ima faktor onog kao rađeno ručno, nekako više... Vraćate malo udavnin, ima romantiku, seksije, mislim, ima svašta. Pazi, moj veliki, veliki cilj, odnosno neki, što kažem, milestone će biti kada konačno uspijem da iskopam tu neku rupu tamo i da ubacim celo prase u rupu na ono užareno kamenje dole i zatrpam i da ostavim 8 sati ili već koliko god da treba. Moram tek po YouTube-u da proučim sistem. Pa onako sve s gostima da iskopavamo, tražimo blago, znaš, prvo im daš mapu i ono kao... pa prvo da nađu gde je, znaš, to. Da pipaju po zemlji, znaš, da vide da li pazi, je to... Pazi, to je dobra ideja, pazi... Za igricu. Ja mogu se pozovem da pipam po zemlji, da tražim... Misliš pa po da mraku? Po mraku. Sad su moderne ove večere u mraku. Ali dobro, sad ljudi imaju one reke razne, one te savremene gedžete. Termosenzore, znaš. Ovaj. Mada meni, za tu ideju to znam da rade mnogo u Južnoj Americi i to oni tu jariće zakupavaju ko besni. I za one raznorazne, pa i one takose i svašta ima sad, zavisi iz kog si kraja. Da, pa dobro, vidjet ćemo, YouTube je jedno veliko mesto. Je, da, ima svašta da se nauči. Dobro, da. Samo treba rupu, dobro, sad treba nešto tamo da pripremamo za gradnju, pa ću da zamolim kad dođe s onim bagerom. Daj, molim te. Daj, jedno za prase. Jedno za prase. Misli će da treba sahraniš prase. Neće mu ništa biti jasno. Pa dobro, pazi, znaš, moraš malo, jer pazi, to kad sad postoji ta tendencija, ono kao bežanja iz gradova i ima nas tamo u okolinku Sjerića jedno desetak ljudi koji već neko vreme ili već žive ili su skoro došli ovako i nako. I nije to loša varijanta kada se lokalne iskustva, ajde kažemo, upotpunjuju nekim novim. I to je ono, ne znam da si bio u Vrnđi, to ti je jedno mesto tamo kod ovoga, kako nam se zove, ona piramida planina, Vrtanj. Aha, kod Vrtanj. Da.
I tamo imaš isto jednu koloniju ovih izbjeglica iz gradova, sad su i stranci tamo počeli kupiti. I generalno, dobro, to na kraju, mislim, u njihovom slučaju je to sve dobro ispalo. Ovi su naučili nešto od starosedevaca, starosedevaci naučili nešto od njih i nekako ta simbioza dosta to dobro funkcioniše. Donela je novitete i jednim i drugim, da, stvari tako, dobre. Ja bih da... Kreneš da kopaš prasiće, ovi lokalci će da budu u čudu. Da sahranjujem prasiće. Sahranjujem prasiće po kućama. Pa dobro, ljudima generalno nije jasno šta mi tamo uopšte tražimo, onako, ja verujem da postoji neka kladionica koja... Koliko ćete da izdržati? Da, koliko ćete da izdržati? Pa prošlo godinu dana, ovi što su se kladali za godinu dana, oni su pukli. Jedino što niko da me uputi gde ja da bacim neku kintu. Gde da stavim neku kintu. Gde da stavim na sebe, znaš, onako... A kako ste birali, sad smo odskrenuli smo malo sa teme, kako ste birali, jel ste imali tamo nekoga, nešto, neko imanje, potpuno... Nikog ništa. Ono. Kako da bereš mesto gde ćeš da preseliš život? Pa tako što prvo moraš da rešiš da treba da preseliš život. To je prvo i osnovno da shvatiš, odnosno da jednostavno osetiš da to ovde više nije to. A onda, pazi, opet imao sam dosta sreće, pa sam, pa ajde manje više obišao veći deo Srbije, celu. I pa prvo biraš, kako biraš? Biraš da vidiš da tu i dalje ima ljudi, razumeš? Postoje delovi Srbije koji su prelepi. I jeftina je zemlja, i ovako, i onako. Ali, nažalost, nema ljudi. Mislim. I koliko god da bežiš od gužve, ipak moraš da imaš... Nekakvu infrastrukturu. Ne, moraš da imaš komšilu. Jer komšija na selu, to je jedna od stvari koju sam učio, i komšija u gradu, su dve... Potpuno. Mnogo različite. Potpuno različite stvari. Jer u principu od gradskog komšija ne očekuješ ništa, osim da recimo ti ne baci ono kesu s đubretom na haubu ili tako nešto. To bi bilo lepo, redno tako. Da, da. A tamo nekako, kakvi god da smo, moraš da naučiš da... Pa nekako zavisimo jedni od drugih. I to nije sad to da ti moraš budiš dobar s nekim, treba će mi. Ne, samo je pitanje vremena kad ćeš ti njemu trebati, kad će on tebi trebati. I to je jednostavno, socijalni taj balans mora da se... eto mene opet. Neću više. Samo lagano. To je jedna stvar. Znači, moraš da izabereš negde gde ima ipak ljudi. Koliko god da želiš da pobegneš od svega, mora da postoje nekakvi ljudi u komšiluku. E sad, istočna Srbija je u velikom problemu što se toga tiče. Realno, mislim, koliko god je lepa, prelepa je taj kraj, stvarno divan. Ali jednostavno sve manje i manje ljudi. Vojvodina nekako to mi, mislim, meni su svi iz Vojvodine, ali ta geografija mi... Ne leži. Ne, jednostavno više volim da to malo ima ovako. I onda, tražio sam ja dosta dugo, a onda moraš nađeš imanje po svojoj meri. Znači da ipak, ja sam hteo malo veće imanje i to je dosta teško naći. Naćeš ti plac od, ne znam, 30 ari, ono, vikend varijante. To i više ti i ne treba, realno, za vikendicu, 10 ari, 20 ari, 30 ari, ako baš, eto, hoćeš da se zezaš nešto mnogo. Ali da bi baš živao na selu, treba ti malo veće imanje. I... To je dosta teško naći iz jednostavnog razloga što su to ono kao nerešeni imovinski odnosi. I nešto pre korone ja čak uspijem da nađem to. Mislim, ne da uspijem da nađem, nađem ovo što smo uzeli na kraju. I ispostavilo se da je to vrlo blizu ljudi kod koji smo mi godinama išli na letovanje pre toga. Na seoski turizam, ono, gostoljublje, pozdravljam ih u to ime. Mladi ljudi onako opredelili se za to i stvarno to dobro rade. Jako dobro rade. A što je još bitnije, to mladi su, opredelili su za to i to rade, jer većina tih seoskih domaćinstava koje se bave turizmom su u principu stari ljudi. Oni su to počeli onako, ko zna kad. I sad to, znaš, ono, seoski turizam, bit će i tu problem. Znači, to su uglavnom staračka domaćinstva. Super su oni domaćini, sve je to okej, okay, ali jasno ti je da nema perspektivu nikakvu. Bilo kako bilo, i javim se
Marije dole, ovaj, Marije imam neke imanje, se to prode, e, sad ću ja da vidim. Mi žena sela u auto i fotografisala me tu, kao ovo ti je super. Međutim, krenula korona, smak sveta, oće, neće, bilo kako bilo, prošla korona, ovo mene sačekalo. Tako da smo mi sad tamo, ovaj, nismo još na tom imanju koji smo kupili, sad smo u nekoj iznajmljenoj kući bliže tamo, jer tek treba da zidamo. Postojali su neki objekti, međutim, to imanje koje je 30 godina stajalo, malte ne samo što nisu pali objekti i tako, nažalost, nije... Treba veća, u stvari. Pa treba i veća, a i ovaj, jednostavno nije... Bilo bi skuplje dara nego mera da mi to sad pokušamo nešto da spasemo. Nemoguće, mislim, kad propadne krov, kuće je otišla. Ove su se samo još držale tako. Ovaj. Tako da, to je isto jedan od faktora i nekako, kad sam otišao prvi put da vidim to imanje, sam se bio fazonu, da, to je to. Mislim, kupio me taj pogled, jer to je nekih 700 metara nadmorske visine i onako baš se vidi, jedno, desetak kilometara onako imaš baš spektakularan pogled. I šta je bilo pitanje? Kako se odluči? Kako ne, do, pa dobro, odgovorit ćem, kako nađeš? Da. Kako nađeš mesto na kome ćeš da preseliš život? Da. Pa, tražiš, pa vagaš, pa te onda dve godine korone imaš vremena za razmišljanje. Za razmišljanje. Zatvoren u stanu, ono kao ček. Da, svi smo želeli da se preselimo na selo za vreme korone. A, jeste, i tad je, to i, tad je i krenulo taj, da, to je bio još ono kao šlag na torti, kao... Ne želim da mi se više ikada desi da po 3-4 dana sedim u stanu, da, da. Onako, na robiji. Ti si novo beogradsko dete, jel? Jeste, ja sam novo beogradsko dete i na svu sreću nismo zastaklili terasu, znaš ono kako to već, ono, i onda sam bakar mogao da sedim. Jedino što u jednom momentu počele su ove ptice da sleću na mene, doslovce, onako, toliko sam postao deo tog... Interijera. Znaš, pa ne, te terase, jednom sedim i bukvalno mi neka ptičica sletela na koleno ovako, rekao, au, nešto sam. Ako na spomenik, ono, kao, mrtva priroda. I, kažem, ovih poslednjih godina dana, od kako smo na selu, je prošlo negde u tom učenju, on, kao, znaš, navikavaš se na to nešto, kao, ali suštinski, kako ti kažem, sprem ovog gradskog histeričnog života, ovaj, ono tamo ti je sve rešivo. Znaš, i to fizičkim poslovima, fizički poslovima, obožavam, znaš, cepanje drva, slaganje drva, košenje trave. Ove godine sam se baš nakosio na trave. Da, padla kiša, a? Da. I pitam ja domaćina, ovaj, pa rekao, kako ste vi ovo kosili rani? Pa kaže, nismo kosili, imali smo ovce. Da, prosto. I ja rekao, pa znači, to ne bi bilo loše, pošto tamo imam oko kuće, mislim, oko te buduće kuće, aha, to i manje, ima, boga mi, skoro hektar, ono, da se kosi. I rekao, jel to znači da ne bi bilo loše da ja, ono koji imam i par ovaca, kaže, to bi bilo odlično. I to kaže, kupiš ih na proleće, kakve aha god da su, ne baviš se sad ovo. Ne udubljuješ se, da. Obezbediš im nekde da samo da im se sklone, malo im nešto kukuruza nabaviš i samo ih pustiš tamo i na jesen ih prodaš. Ako bude neko jaknje, bude, nije važno, na jesen ih samo prodaš i tako svaki godin. Kupiš nove. I imaš ono kao samohodnu koselicu ovaj, koja... Znači, treba samo da istražiš koja najviše jede, u stvari. Ne koja je najbolji prinos, koja je najviše jaganjaca, koja je najukusnije meso, znaš? Da. Koja najviše jede. Pa dobro, pazi, koliko sam ja shvatio, tih pet komada će da odrade posao. Da odrade posao. I još ono staviš im zvonce pa imaš i atmosferu, znaš, ono, pastorala. Da, skroz. Ja pitam, kao, a krava i to? Kaže, nemoj kravu. Nemoj. Imali smo loše iskustvo. Ne, pazi, krava je bila ono hranitelj kao od uvek, ali je ozbiljna obaveza. Mislim, to tek tamo kad znaš, ono, vidiš na dnevnom nivou kakve ti sve probleme, ono kao, ove, možeš da imaš kad imaš ove, i ovi naši prve komšije, kaže, ove, ja sam svevremeno kao ove, tovio bikove, ono, za one baby beef što se izvozio za Italiju. Kaže, to je bio gospodski posao. Ujutro ih namiriš, sada, kako, zavisi od vremena, ili si ih pustio na pašu ili ne, uveče ih namiriš i to je to. Krave, telići, mleko i to, kaže, nikad, nemoj da ti padne na pamet. E sad, tu imamo drugu situaciju, ove, ti realno nemaš više krava na selu.
Pa dobro, nemaš svega, nemaš celu strplinu i ovaca, mislim, svašta nešto nemaš. Pa dobro, ali ovo s kravama je baš upečatljivo, znaš, svako drži za svoje potrebe, ma neku kozicu, neku ovcu, neko, ali krave, time više niko neće se dobiti. I to, baš zbog toga, jel? Velika je obaveza i pazi, oni koji, da kažemo, još se bore i ovaj, onom što sam do sad video i hoće da drže, to su ovi koji su zaokružili proces. Oni imaju dovoljno livada da mogu da seno obezbede preko zime, da mogu da ih puštaju na ispašu, da mogu da proizvode hranu, ok, pored koncentrata koji nekad moram da ide, moraš da ih daš, i koji to prerađuju u sir i kajmak. Ti još, premda je sve to zajedno i ono posao, baš ozbiljan posao, ali ovaj, zbog loših iskustava sa otkupom ovamo i namo, ljudi sve manje i manje drže krave u tom kontekstu, kao da ovaj, što je baš je zabrinjavajuće, znaš, ti sad već na selu, znaš, ako nemaš kupiš sir i kajmak, e, to je da, već da. Problem. Znači, idi u prodavnicu, pa neću, brate, mislim. Da. A šta je, jel vama ideja neka, eto, osim sad ovaca vezanih za košenje? Kosilica. Kosilica, ovaca, kosilica, od sorte kosilica, ovaj, jel ideja nešto da tu i proizvodiš za svoje potrebe, nešto u smislu voće, povrće? Pa evo sad, pazi, to je u principu voćarski kraj, jer tamo ima tih par nekih sorti, ovaj, recimo šljiva pre svega, ima neka trnovača, stvarno ima trnje, to sam prvi put tamo vidio i prošle godine ih je bilo, skupili smo ih da ih ne bismo gazili. Ove godine nema apsolutno ništa od voća. Nema čak ni divnih jabuka, nema šipurka, nema ništa. Takva je godina. Aha. Ovaj, prilično sad je već frkica šta ćemo za rakiju, pošto je, ali, kako bi ti rekao. Ne, ta sorta šljive je generalno samo za rakiju, ona je jako slatka i sve. Znam, za trnovaču sam čuo zbog rakije, inače, nisam je nikad video. Video ima, sam je... ima trnje, ozbiljno trnje. Ja kad sam bio, kako trnje na šljive, pa kao pa to je ta. I generalno tamo gore gaje se te sorte koje ne traže apsolutno nikakvu, znaš, zasadiš ga ili rađe ili ne rađe, ne baviš se time. Aha. Ako hoćeš, orežeš tamo vamo, ali generalno to niko ne radi. I stvarno ima tih nekih jako, jako zanimljivih sorti koje bih svakako posadio, imamo gde. Što se tiče bašte, nisam stigao pre nego što sam došao sad za Beograd, ali kad se vratim, hoću da zamolim jednu komšiju da mi malo preore, imam jednu livadu tamo jako lepu, koja je ranije bila vrt, to su mi rekli, pa tu je bio vrt, ovi kad su tu živeli pre mnogo godina, kao to je idealno, ima dosta sunca, imaš tu i vodu, i kao ta, baš to mesto, ne znam kako sam ga zabavao, ono, ali kao, e, tu je baš bio vrt, pa da mi je malo uzoru, da to ono kao preko zime odstoji i onda malo stajnjaka imam tamo ovaj, opet kod komšiluka i hoću već na proleće da ovaj, sad je vreme da ovaj, zapatim neku bašticu za nas. Jer evo sad skoro nam je komšija Milutin koji ima mali plastenik, pre 7 dana je poslednji paradajz ovaj, i dobro. Papriku. Bogu hvala na, ovaj, na zagrevanju planete, pa možemo pa da jedemo paradajz. Nije, pazi, i u novembru. Ne, plastenik i jednostavno takva je pozicija. Aha. Osunčena je ceo dan. Pa sve do novembra. Da. I hoćemo neke koke. E sad, to sad neku krupniju stoku, što kažu, za čije babe zdravlje. Mislim, znaš, malo je, znaš, zbog hobija, da kažeš da imaš... Za hobi je prezahtevno, a... Upravo tako. Da. Upravo a imaš tako. I komšiluk? Pa imam i komšiluk, da. Mislim, jednostavno, i generalno, što bi se ja sad bavio, znaš, tim svaštarenjem? To je malo zakucavanje, bespotrebno. Mislim, znam neke druge stvari da radim. Hoću ovo da imam, hoću da imam svoje koke. Mislim, ponovo smo otkrili radosti zaista pravih domaćih jaja, recimo. Znaš, napraviš ono, znaš, onaj kolač sa višnjama, onaj, kako se zove, opet. Ovo, nije ovo na dobro mjesto. Nije dobar ugao. Ili ja mnogo mlatim rukama. Da. Ove, sad ću se smiriti, obećam. Kad napraviš od tih domaćih, ja, znači to je najbanalniji i najukusniji kolač koji postoji, najbrže ga, uvek imaš neke višnje, nešto, nije ni važno šta. Brate, to naraste ko sufle. I žuto je, ono žuto je. Da. Stvarno je žuto. Ok, bude žuto i od ovih kupljenih, ali stvarno ta domaća jaja, to je nešto ono kao
ne znam, kao vratili smo se na... Na fabrička podešavanja. Pa ne, prosto zaboraviš kakav ukus ima domaće jaje. Praviš kajgan. Mislim, jednostavno, i kažem ti, taj domaći paradajz, pa ovo. Okej, ne može sve da bude, nažalost, domaće, zato što nema više toliko ljudi, ne bave se time i, nažalost, opet... Sad smo skoro imali neku inicijativu dole, radili smo taj neki projekat Zeleni prsten Maljena. Ideja je da se proizvođači, mali lokalni proizvođači hrane, povežu sa ugostiteljima na Divčibarama, pošto to je planina Maljen, mesto su Divčibare, i da nekako ovi gore dobiju kvalitetne namirnice, a ovi dole dobiju sigurno plasman i blizu, no, ne moraju se cimaju sad, ne znam, ili da nekim nakupcima prodaju to. I sve to lepo i krasno i postoji interesovanje, međutim, zaista nije u pet opština, znači Valjevo, Kosjerić, Požega, Ljig, Mionica Valjevska i koje još, i Gornji Milanovac, ali ovo što je bliže vamo, Pranjan i to, uspeli smo da nađemo jednu farmu koza i oni proizvode kozi sira. Kao pokušali smo da nađemo to, da imamo od svega pomalo i ovoga i ovoga i ovoga. Da, da bude cijela zaokružena ponuda u stvari. Pa koliko toliko, nas ono, kao... I jedno prijatno iznenađenje su bile neki mlađi bračni par koji su počeli da prave ove kobasice od ovčijeg mesa. Nismo doručkovali. Ovo su teške priče za napraznost. Ja jesam to što ti voliš. Ti si ustao u pet. Jesam. Nećemo zašto. Ti si već gostovo. Ja sam se Da, tako mi je krenuo dan. Ne, pa... Ovčije kobasice i to onako. Ja ih pitam, što? Mislim, otkud vam ideje uopšte? I dobre su im kobasice, onako baš pravi delikatese. Trenutno ih ne prave, malo šire proizvodnju, pa su sad u nekoj međufazi. Pa kaže, mi smo isto tako hteli da se vratimo na selo, pa kao gajit ćemo ovce, pa ćemo prodavati meso, i onda su skapirali da je otkupna cena mesa, živa vaga, jagnjetine, ovčetine, šta god, besmislica. Što je meni potpuno nevjerovatno. I jaretina, recimo, je sad do te mere jeftina da niko više neće drži koze. Okej, ali nejasno mi je. Mislim, jaretina je delikatesa. Ozbiljan. Pogotovo ako je zakopaš u rupu. Da. Molim lepo. Da, ne, naravno. Ele, bilo kako bilo, ljudi odustanu od ideje da to sad kao nešto jagnjići. I suprug te žene, on je u Rusiji nešto radio, tamo vamo je vjerojatno od ovih, na Kavkazu imaju dosta tu jaku struju potrošnje ovčetine, i tamo je nekako probali oni da naprave, super začinili, super osušili, stvarno onako vrhunski delikates. I onda tim to malo onako vrati nadu. Ima ljudi, u stvari ima ljudi koji se time bave, znači povoći dalje da proizvode hranu, ali ti vidiš da je to onako neki sizifovski posao. Mislim, nevjerojatno koliko tu entuzijazma i, znaš, onako inata. Ej, pazi kad nešto radiš iz inata. Uprko svemu. E, to je srpski brend. Ja, daj da bude nešto drugo, molim te. Daj malo da promenimo, da odmorimo. Pa ne, znaš, ono kad ti opstaješ iz inata, ne zato što si dobar, a dobri su ljudi. A dobri su svakako. Dobri su svakako. Ali onako to sve nešto guraš, neki onaj kamen. Da, da, na mišić. Da, gure. Tako da dobro, vidjet ćemo, ima, to ja sad volim da kažem, postoji život i van Beograda. I to još kako. Samo je pitanje ambicije kako ćeš ga organizovati. Da, naravno, da mislim, Beograd pruža tu nekakvu lažni komfor. To se da ti pitam, je ti nešto fali? Ne. Nedostaje? Ne fali, nedostaje. Ne. Pazi, u Kosjeriću imam kafić, to su mi, kad sam došao tamo, malo je zavučen, pokazali. Imam, recimo, odličan espresso, tako da, znaš, ta priča kao espresso, ne, da popijem. Mislim, možda uzmeš kući aparat, ako ti je baš... Pa ne, mogu kućni aparat, to nije to. Kući pijem tursku kafu i to je to.
Kad odem dole, volim to da popijem, a onda imamo, u istom tom kafiću ima neko kraft pivo, ima ponekad neka svirka onako uveče, čak i češće ima svirka nego što ja odem. I nekako, to je ono što ljudi ne mogu da skapiraju, nama se tamo socijalni život poboljšao. Jer opet, kažem, te komšije koje upoznaješ, nekako, pa i bliži su ti i imaš više razloga da se družiš s njima i generalno... Da okrenuti, u stvari, više okrenuti. A više... kada si u malom mestu, vrlo brzo skontaš s kim se kontaš. I to ti je onda to, mislim, a dok smo živeli u Beogradu, kao dok se vidiš nekim, jao, pa ne mogu sutra, mali ima plivanje, pa ajde ovo, pa jao, ne mogu, posao, džadža. I onda s nekim ljudima kao vidiš jedan, dva puta, tri puta godišnji, pa mislim, ono kao, batali me toga. A s druge strane, nemam problem s parkingom gde god da odem. Što je velika stvar. Pa, izvini. Ozbiljno. Jest. Pa ne, nisam rekao sarkastično, samo, ne, samo sam konstatovao, da, ogromna stvar, znam. I generalno, brže završavaš, skoro šta god, eto, i... Opet, vidiš tamo, nova dimenzija ugostiteljstva, ono, kao pečenje iz rupe. Tako da... Nove ideje, da. Pa mogućnosti. Pa jeste. Imamo jedan štekić jako dobro, znaš, kao, pa ima tamo negde nešto se pojede, pa te ima, mislim, pa i ti si bio u Požegi, kako se Košula? Zove? Košula. Mislim, pa znam, ono je... Košula je jedna od mrske, od njih, pa Twilight Zone. Ono je paralelni univerzum. Mislim, prvi put kad su mi ljudi rekli, ima tamo čovjek koji drži restoran sa morskom ribom, bože, kakav ludak, zašto bi to radio? I onda odeš tamo i kapiraš, ne, ovo je skroz okej. Okay. Ovo treba da postoji. Ovakvi ljudi, ovakvi ludaci treba da postoje. Da. U sred, centralno, da. Najkontinentalnije mesto na planeti. Naš, ono, kao, imaš plodove mora i plodove tora. Ono, ti si ono kao u kraljevstvu plodova tora. Da. Ali imamo... Imaš jedan otkrićut, imaš jedan, kad kreneš od, si bio kod Ćirimidžiju. Gde je to? Kad kreneš od Leskovca, kad smo kod Leskovca, taj kraj, Leskovac, Vlasotince, i onda kreneš tamo ka kraju sveta, nema tamo više ništa, e tu ima jedan ugostiteljski objekat, zove se kod Ćirimidžiju ili kod Ćirimidžije, Ćirimidžija je deda koji je crepar, Ćirimidžija pravi crepove. Ako to tako kaže, trepuljar, ne znam, i oni imaju isključivo ribu. Ribu, morske plodove i vrhu, i što je najsmešnije sad, ok, tu je Vlasina reka, ja sam posle, to je druga moja teorija, jako problematično vezana za Leskovac, da oni treba potpuno da se rebrandiraju skoro sam bio, i tu je, baš zbog Ćirimidžije, ima ribu, morske plodove, ima vrhunske gambore. To je najsmešnija stvar na svetu, znači ima dva tipa, ima neki kao u ljutom sosu, a sad ja znaš ono kao, pa kao ludilo, Leskovac u ljutom sosu, znači od paprike, Leskovac, sad kad ja pitan konobar, rekao, a kako, rekao, a koje paprike, kaže, ma onaj, kaže, čili, kaže, sweet chili sos, kaže, usred Leskovca, mislim Leskovca s paprikom, znaš, ali u stvari poenta je da je tu pored Vlasina, da oni usput su shvatili kad treba riba, da treba da bude i brancin, i orada, i losos, i gambori, i to nema veze, inače, gambori su ludilo stvarno, ne znam kako, uopšte mi nije jasno kako, ali nema veze. Možda su pod sačem. Pod sačem. Vidi, to je nastavak priče. Otišli smo prvi put do Vlasinskog jezera. Saznali, pričom priroda tamo prelepa i to, saznali da je u stvari ono poribljeno, kad je napravljeno ono Veštačko jezero, da je poribljeno ribom sa 5000 pastramki ohridskih. I sad ti imaš iz Ohrida. I ti sad imaš Vlasinu, koje je jezero, koje je neviđeno čisto jezero, koje je poribljeno ribom pastramkom, koje je brand na Ohridu, ozbiljan,
A ovdje nije brend. I ti je imaš kao, ti suštinski imaš, ti to ni ne vidiš, jer tamo jedemo svi meso, razumeš, kad smo dole, mislim, nešto mesno, što kaš plodove tora, ali ti vidi, imaš onaj deo menija koji uvijek se kao, mi koji se bavimo hranom, uvijek se čudimo, kao šta rade ovi ljudi, kakav bre brancin u Vlasotici, razumeš, o čemu pričamo, ne vidim čemu. Kako pica u Pirotu to. E, ali ti tu imaš kao i pastrmku, koja ničim nije istaknuta uopšte. Ja bi sve izbacio ove, kakve lososi, brancine urade, šta će to tu, i samo napišeš pastrmka iz Vlasinskog jezera. I to treba da bude brend, a onda kada svi krenu, i bolji bi bio brend nego leskovačko meso, a onda kad svi krenu na pastrmku, onda pastrmka pod sačem u masti. Pa riba u masti, to mora, mislim. To je, nema mnogo lepše. To, pa ne, naravno, to je jednom prilikom kad sam postavio pitanje baš na tu temu, posna jela, pa ne znam, somo je ovako, onako, ali najbolje u masti preko, onda nije posna. Kako nije posna riba? Kako nije riba, znaš, ono, znaš, to ti je kupileće belo meso, znaš, i to je posna. To je posna vegansko i da bez... Pa ne, pazi, to, mislim, nama brendiranje inače slabo ide, nikako to da se uvatimo, ono. U stvari, ja mislim da mi imamo problem sa samopouzdanjem, znači, koliko god da smo, da prostiš, mogu da kažem, kurčeviti. Sve možeš da kažeš. Znači, koliko god da smo kurčeviti, mi na kraju izgleda imamo ozbiljan problem sa samopouzdanjem. Jer to što je stvarno ovde dobro kod nas, i to ono, nacionalna kuhinja. Koga briga da je to autentično srpsko jelo? Ili se pravi u Srbiji dobar burek? Da. Šta mi briga dalje? Da li je došao od nas ili od ozgo ili od ozdo? Jesi bio kad u Turskoj možda? Jesi. Znaš li šta oni sve zovu burek? Brate, mili, mi ne prepozne, manje više sve to nešto što je u testu, burek. Da. I sad ti kao, a mi raspravljamo dalje, sve su, kako pite, pitice, samo je burek pitac, ono, znaš, znaš. Da. Pa, je li sa sirom ili sa mesom? Koga briga? Mislim, ja principu volim prazan burek, zato što to je jedini burek koji mi je reper da li taj burek valja ili ne valja. Pošto uglavnom sireve koje stavljaju u burek mi se ne dobro. Su uglavnom bez veze, da? Ono, prevreli neki, ovo s mesom opet ume da bude ono nešto preteško, i onda tačno znam kakav je majstor kad pojedem prazan burek. Ja se tu slažem, ali vidiš, tu sam se sa ovim paketom, on se bavi burecima ekstremno, on kaže, prazan burek nije burek. On tu sad ima, da. 2-1 za nas. Da. Hvala vam što ste slušali do sada ovaj razgovor, obzirom da se odužuju, da smo uživali, Brka i ja, u priči, podijelili smo ovu epizodu na dve, tako da ćete, nažalost, morati da sačekate za drugi deo do sledeće nedelje, i ovo je prava prilika da vas pozovem da se subscribe-ujete na kanal, znači tamo kliknete na onaj subscribe, kliknete na ono zvonce da vas obavesti ako vam se dopala ova epizoda i druge koje ste slušali. Nadam se, obavestit će vas YouTube kada izađe sledeća epizoda, tako da sad je pravi trenutak da to učinite. Vidimo se sledeće nedelje.